Trka teta prase, pepa praseta. Krov na školi prokišnjeva. Mogli bismo da organizujemo trku i tako skupimo pare za popravku, predložio je tata prase. Ali tata, ti možeš da trčiš, uzviknula je Pepa. Svašta, odgovorio je tata. Ja sam prvi atletičar, pravi atletičar. Osvano je dan trke i tata prase je jedini takmičar. Svi ostali su platili da vide koliko će dugo tata prase moći da trči. Sklonite se malo u stranu, dovikuje im tata prase. Priprema, pozor, sad. Nije prošlo mnogo, a tata prase se vam umorio. Kada je školski autobus stigao na cilj, svi su izašli i prionili na užinu. Ovo je baš dobar način da prikupimo novac, kaže Madame Gazela. Tata prase još nije ni na vidiku i uopšte ne uživa u izletu, veoma je umoran. Tata prase stigao do garaže deke psa, mnogo mu je vruće, ali treba ti nešto hladno da se osvežiš, zala je deka pas i dao tati prasetu sladoled. Pepa i deka prase gledaju kroz durbin. Pogledaj, tata je ponovo počeo da trči, uzviknula je Pepa. Tatu praseta juri osa koja se ustremila na njegov sladoled, eto zašto tata prase trči. Tata prase trči se brže i brže i na kraju stiže do zamka koji se nalazi na cilju trke. Jao, sklanjaj se, uzvikuje tata prase koji ni ne želi ni sa kim da deli svoj sladoled, pa zato i dalje neprekidno trči oko zamka. Tata prase je konačno umakao osi i sada može na miru da pojede sladoled. Bravo, tata prase, kaže Madame Gazela. Sada ćemo moći da popravimo krov i da nabavimo nov autobus. Bilo mi je zadovoljstvo, kaže tata prase. Zalepilo se, to je to, coko. Kraj. Kraj.